Znači, naravno, ja sam bio veliki optimista, planovi su bili veliki, rokovi rigorozni i ulaganja su bila velika. Znači, gospođa Obradović i gospodin Dimitrije su u moje vreme uložili nekde oko 1.800.000 evra u kupovinu mlekare i u obnovu i, da kažem, rehabilitaciju mlekare. Mlekara je bila zapuštena i tada su bili tada su se desavale ko zna koliko poplave pre toga, znači ni jedan motor nije radio, ni jedan kompresor. Amonijak je mirisao na sve strane, bila je podšupana instalacija, ali sve mašine, vidim da se tu priča o tim mašinama, sve mašine i gornji sprat sa sudovima za proizvodnju ovih proizvoda koji ja baš ne baratam tom, to su duplikatori gde se proizvodi kiselo mleko, jogurt i tako dalje, su bili svi na broju, osim jednog kojeg je u sudskom potraživanju preuzela mlekarska škola. Znači, bilo je negde 8 ili 9 tih malih. Ja kad sam bio poslednji, ostao je samo jedan. I ja sam bio, evo i malo pre sam bio, znači znam da je ostao samo jedan. Dobro, i krenula je proizvodnja? Ne. Znači, u moje vreme proizvodnja nije krenula. Znači, mi smo promenili krov, pripremili smo, ugradili smo nekoliko hiljada metara kvadratnih pločica, jer smo se spremali za usvajanje HASAP-a. I uradili kompletnu revitalizaciju mlekare, znači WC-i po HASAP-u, magacini po HASAP-u, mašine su slane, poslate na repariranje, one koje nisu bile spremne za dalju proizvodnju. Sve je to vraćeno, znači, nazad u mlekaru i mlekara je trebalo da počne da radi. Međutim, već od decembra 2009. godine su prestale investicije vlasnika. Investicije su bile takve da, znači, vlasnik je uplaćivao, Dragana je uplaćivala novac na svoj privatni račun i taj novac je pretvaran u dinar i uplaćivan kao pozajmica na račun Ekotemana i tako je ta firma funkcionisala. Međutim, mi smo zadnju platu primili, pamtim sve, 9. decembra 2009. godine. Radnici su dolazili na posao negde do marta 2010. godine, onda je gro radnika otišlo, da ne kažem svi, ostao sam ja sa tri portira da čuvam i da brinem o mlekari sve do 18. oktobra, kada sam ja dao otkaz i ta tri portira sa mnom. 2010. godine, sutra dan ujutru je došao direktor Predrag Nikolić iz Grdelice, izvršena je primopredaja kompletne mlekare u ispravnom stanju, sva imovina je bila, što se kaže, pred pustanje, bila su potrebna još manja ulaganja i ja sam 19. oktobra bio slobodan. A šta su radnici radili tad kad ste vi bili? Radnici su vršili remont mleka. A oni su to radili. Znači, tu je trebalo da se očisti svo ono đubre, šut, da se sredi dvorište, da se lepe pločice. I ja sam angažovao... To su više radnici te struke, ne? Znači, ja sam angažovao masu radnika iz mlekara, jer su oni znali kako da repariraju određene mašine, ventile, neku drugu opremu iz mlekara, i zato sam ja njih pozvao, jer se mi znamo još iz nekog prethodnog perioda, moje prvo radno mesto je... I oni nisu dobili zarade, i vi ste svoj novac dali da je... Pa ja sam pozamio izvesnu količinu novca da bi platio doprinose za decembar i za januar. I naravno taj novac nisam povratio, bez obzira što imam izvršna sudska rešenja. Naše zakonodavstvo je takvo da na kraju sud nije mogao da poveže da su Ekoteman i pravni sledbenik Gapit ista firma sa istim ljudima i izgubio sam poprilično. A kad je taj Gapit, pa, da tako kažem, osnovan, odnosno kad je zamenio Ekoteman? Pa iza, posle mog odlaska, posle nekoliko meseci, jer ozbiljnost jedne firme se ogleda u tome kakvu imovinu imate. Ne možete vi da imate imovinu koju ste uzeli u zakup. I bilo koja banka koja je htjela i da da kredit, ona je proverovala imovinu. Međutim, čim vidi da je to ugovor o pozajmici, banke nisu bile zainteresovane da daju kredit. Tako je. I onda je Gapit bio primoran da unese svu svoju imovinu, a to znači imovina... A ko je Gapit? Pa, mislim da je Denis Draganin sin bio vlasnik posle. Znači, Dragan Obradović je morao da svoju imovinu unese u Gapit da bi ta imovina imala vrednost. Da bi preduzeće Gapit imalo vrednost i da bi mogli ljudi da, kad pogledaju na APR, kažu, evo, tamo ima 3, 4, 5 miliona
evra imovine i mi možemo da sarađujemo i da radimo.